Počet ćemo sa Ligom Srbije, proglasit ćemo prvo i drugo mesto u ženskoj konkurenciji. Prvo mesto je Tamara Kostić. Pokreni tu za medalje, Tamara. Čestitke. Tamara, sredi ti kačke. Okrenite. Uzimo kačke. Drugo mesto je Milica Marinković. Prvi iz Ligi Srbije, Dragan Popov. Stani tu. Delta. Dragan Popov.
četvrti mesto u Zagrebu. Beograd. Ne vidim se gore na sebe. Četvrto mesto, peto mesto.